Ostavite malo da čujem pesmu do kraja, molim vas. Pa otkad vi volite rock muziku, Čigafero, vi ste od uvijek bili ljubitelj opere, a? Čovjek se uči dok je živ, gospođica Dobrila. Pa eto i ja. Njeno telo sada mirno je, njene usne više ništa neće reći, one drži svu u rukama, sva je njegova. Pa gde ste baš našli ovu pesmu da se učite? Pa meni je sve ovo bolesno, skroz na skroz. A vidite, meni su ti mladi ljudi jako interesantni. Ma hajte, molim vas, pa oni pevaju tu neku manijaku što davi žene ko da im je neki idol, junak, šta li im je? Nemoj tako, gospođice Dobrila, otkud mi znamo kakav je to čovjek. Pa vidite, ja sam baš nešto razmišljao. Zašto bi neko tek tako ubio sve te sirote devojke? Mora da postoji neki razlog. Koji razlog? Pa to je običan ludak. Šta ste navalili s tim lud čovjek? To da smo mi sasvim normalni.